Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Biljana Veljović i večeras sam vaš domaćin u emisiji DNK. Večeras imam gosta, mog starog prijatelja, inače doktora sa kojim dugo sarađujem, a evo ja ću ovako početi ovu večerašnju emisiju. Pored zdravlja čoveku je najvažnija sloboda i sigurna sam da će se sa ovim složiti i moj večerašnji gost. Međutim, poslednjih godinu dana zbog epidemiološke situacije, zbog korone, ta sloboda nam je prilično uskraćena. Setite se kada je bio i policijski čas, kada nam je bilo zabranjeno da izlazimo, osim do prodavnice i to u određeno vreme, e sad ta sloboda nam je prilično falila. Takva situacija još uvek traje. Kako se ponašati u takvim situacijama, kako se održati dobro što se tiče psihe, to će nam večeras odgovoriti moj gost, dr. Amir Kajkuš, psihijatar. Dobroveče i ponovo dobrodošli u emisiju DNK i hvala što se uvek odazovete mom pozivu. Dobroveče, Biljana. Dobroveče svim gledaocima televizije Novi Pazar. Lepa najava zato što je sloboda zaista nešto za što se celog života ljudi bore, ali ulazimo u jedan period koji je očigledno na globalnom nivou težak, a to je da ta sloboda bude uskraćena ne od drugih osoba, nego trebala bi i od nas samih u cilju preventive, da se ne razbolimo, jer u ovom slučaju uopšte nije stvar da li ćemo se razboliti našom greškom, nego nekad i greškom nama bližnjih. Tako da uvek sam prihvatao da dođemo ovde zato što mi prija atmosfera u televiziji i ako možemo na neki način da pomognemo ljudima koji nas slušaju i gledaju, tu sam i u buduće. To je moj cilj, da kroz ove edukativne emisije savetima lekara pomognemo što se tiče svakog problema vezanog za zdravlje. E sada, vi znate, kao što rekao smo, da ta sloboda pored zdravlja koja je najbitnija čoveku dosta utiče i upravo na zdravlje, zato što smo svi navikli nekako to slobodno kretanje, širinu, da izađemo kada god poželimo. Evo, ovakva situacija kakva jeste nas je prosto u tome sprečila. Vi ste psihijatar. Po medijima se, evo, već i govori da ima dosta takvih slučajeva koji su možda i pre bili bolesni, novih slučajeva kojima to zaista utiče na zdravstveno stanje. Kako vi vidite ovaj problem, jel mogu tako da ga nazovem, i kako ga rešiti? Šta vaši pacijenti kada dođu kod vas najviše traže od vas kako da im pomognete? Šta to što im najviše smeta u ovoj situaciji? Od davnina je poznato da strah od zatvorenog prostora postoji. To nije nikakva novina što se ljudi tiče. U ovom slučaju to je u znatno većem broju, zato što jednostavno mentalno zdravlje je nešto što je očigledno jako pogođeno u ovoj situaciji. I ne pričam samo o pacijentima koji se javljaju ili o ljudima koji su od ranije imali te probleme. Ovo je u mnogo većem broju i ovde se javljaju novi momenti gde ljudi koji nikad nisu imali takve tegobe odjednom se ne snalaze baš najbolje u novim uslovima, zato što su na neki način navikli da imaju sve ispred sebe i da mogu da rade ono što žele. Naravno, mislim u onome maniru što je dozvoljeno. Ovaj problem će, nažalost, tako izgleda, biti sve veći i veći, zato što obično na mentalno zdravlje posledice ostaju i javljaju se u kasnijem periodu. S obzirom da skoro više od godinu dana traje ovaj problem, već počinjemo da osjećamo posledice i oduzimanje prava na slobodu ljudima izaziva i tekako neke promene u duševnom zdravlju. Naravno, često puta mi ljudi pitaju zašto mi se javljaju neke stvari poput znojenja dlanova, poput nedostatka vazduha, poput lupanja srca kad sam u zatvorenom prostoru. I onda to ima veze sa nekom njihovom emotivnošću, sa nekom anksioznošću, sa nekim strahovima i fobijama. Ali sada to mnogo veze nema samo u određenim situacijama, nego je cela atmosfera takva. Nažalost, stalno slušamo o zabranama, o ograničenjima i onda to dodatno vrši pritisak na ljude. Inače, kad smo ono ovako slučajno se zadesi da neki dan provedemo kući, to nam ne padne na pamet. Ali ovaj dodatni pritisak nam nekako stvara veći problem. Ja volim šaljivo da to kažem. Nekad zaglavimo u kuću 3 dana i ne izlazimo nigde i to nam nije smetnja.
Kad nam neko kaže da ne smijemo da izlazimo tri dana, onda je već problem. Kad se nešto čovjeku brani. Brani. Da. Kažete, znoje se dlanovi, neki nemir u sebi ljudi osjećaju. Čak čuli ste i u medijima da ima povećan broj i samoubistava i ubistava i da se čak i možda ne zna razlog, pa se kaže da je bio neki psihički problem kod njih. Šta još tu može da izazove, pored uskraćenja slobode, takve probleme kod čoveka? I šta je ono šta vama pacijenti traže da kažu: aman doktore, pomozite mi kako da prebrodim ovo, ovo me nije snašlo? I još tu staje dodatna informacija da ovo nije kraj. Evo, već od sutra počinju nove mere, za vikend se ne radi, lokali do 2 sata, i to stvara dodatnu... Naravno, dodatno ograničenja predstavljaju nove nalete napetosti. Ljudi se obično žale na neke simptome koji su karakteristične za ta stanja. Vrlo često bude ubrzan rad srca, vrlo često bude nedostatak vazduha ili nemogućnost da se udahne vazduh. Te gobe poput stezanja u vratu, neke tenzione, glavobolje, malaksalosti u nogama, vrlo je teško objasniti ljudima da to možda bude na psihičkom nivou. Vrlo često traže rešenja kod lekara drugih specijalnosti u zavisnosti koje su te gobe. I onda vrlo često ti ljudi dođu nekako poraženi, jer na sreću, hvala Bogu, nemaju nikakva oboljenja, ali im nije jasno zašto im nije dobro. Naravno, neko ko se javi i ispriča svoje tegobe, onda mi vidimo da je to napetost koja traje, koja je kontinuirana, i mi sad ne pričamo o nečemu što traje godinu dana, nego svaka osoba od nas je posebna individua koja na neki način trpi neke lične situacije i životne stresne situacije, i kada se nakupi na to, na ličnom nivou i nešto na globalnom nivou, onda ljudi kažu često: hoću da puknem od muke. Naravno, pucanja ne bi trebalo da bude, ali za razliku, pojedini temperamenti kod ljudi izazivaju i takva ružna osjećanja i takve ružne misli koje se završavaju ne tako lepo. Da. I jeste, mi živimo u jednom vremenu koje je karakteristično za pojačan broj i povećan broj nasilja, pa imamo školsko, pa vršnjačko, pa imamo porodično i još sijaset nekih različitih nasilja koje prosto budu kao posljedica jednog pritiska u društvu zbog svih problema koje osjećamo, a onda je ovaj problem sa COVID-19 jednostavno kao šlag na tortu koji urušava jednu već dodatno nestabilnu situaciju, i onda ljudi na neki način ne umeju da se nose sa tim, jer je to neka novina. Trpnja nije rešenje. Apsolutno, mislim da ljudi koji trpe samo prave loše sebi. To ne kažem da treba ići od lekara do lekara i tražiti bolest, ali svakako se treba obratiti ljudima za pomoć i tražiti neki mehanizam da se savlada. Na kraju krajeva, ja sam stava da će i ovo proći i mora da se nastavi život, ali je da što manje bude štete. Da. Da li možda ljudi koji se vama obrate posumnjaju kada osete te neke simptome, recimo da je to korona, upravo znamo simptomi, onda se svi pronađu: teško disanje, malaksalost, umor pri hodanju, i da to bude neki put koji pogrešno vodi do nekog drugog lekara, umjesto da se dođe na jedan razgovor kod psihijatra? Naravno, mi svakog dana slušamo na TV-u da je kratak dah jedan od simptoma. Da. S druge strane, malaksalost čitavog tela također. A obe stvari su karakteristika i anksioznog poremećaja kod stanja panike. Pri tome, osobe, pošto su prepunjene informacijama o COVID-u, jednostavno vide: e, i to me je snašlo. I onda neprestano mere temperaturu, neprestano osluškuju svoje telo i onda upadaju u jednu zamku da prosto iz koje ne umeju da izađu, jer kažu: šta mi je sad ovo? Naravno, rade se testiranja, onda dođe razočarenje: hvala Bogu, nema korone, ali šta mi je? Možda se još nije manifestovala, pojavila, i onda za 3 dana opet. I dok naravno se čeka onaj rezultat. Da, tu već nema onako života, jer samo se čeka kao da je krajnji ishod jasan. Naravno, mi stalno skrećemo pažnju da javljanje na vreme kod bilo kog problema i kod bilo koje bolesti
znači ključan faktor u rešavanju problema. Nebitno je da li je u pitanju COVID, nebitno da li je u pitanju, ajde kažem, mentalni problem. U suštini čovjek treba samo da prepozna i da se javi osobi koja se time bavi. Biće ovih stvari još uvek zato što postoje nerazjašnjene stvari, nejasna temperatura koja ne mora da bude uzrok ničega, ali zaista vrši jedan pritisak na psihičko stanje čoveka. A možemo li mi tu temperaturu nekako sami psihički da izazovemo? Postoji i ta priča i rađene su studije da na osnovu nekog psihičkog stanja napetosti da se javlja. Nema jasnih pokazatelja kako to funkcioniše, ali definitivno na nekom hormonalnom nivou gde je vezano za neke žlezde u organizmu, javljaju se te, mi ih zovemo temperature nepoznatog uzroka. I vrlo često, naravno, to je jedna olakšica kod svih lekara drugih struka, oni kad god nemaju odgovor na neko pitanje, onda kažu da je na psihičkom nivou. Nije baš uvijek na psihičkom nivou, ali treba tragati i naći šta je to. Da li možda imate neku informaciju, eto, s obzirom da radite sa pacijentima ove vrste, ko teže podnosi ovu situaciju? Da li muškarci ili žene? Je li ima tu nekog pravila? Pravila nema. Još uvijek puno se studija radi zato što je nepoznanica za sve. Ljude jednostavno još uvijek, jer ovo još uvijek traje. Za puno stvari se promenio aspekt. Mi smo bili svedoci da na početku pojave korone da je neki azitromicin bio najbolji lek, pa hlorokin, pa se to izbacilo vrlo brzo. Pa prosto adaptabilnost i navikavanje na nove situacije u svetu donosi i nove informacije. Tako da verovatno će neke studijska ispitivanja neka da pokažu ko je vulnerabilniji i ko je bio osjetljiviji na ove stvari, ali u suštini za sada ja lično nemam podatke o tome ko više strada, da tako kažemo. Naravno, što se tiče polnih razlika, što se tiče starosnih grupa, i te kako, za starije osobe je mnogo opasnija stvar, u procentima također, mada nije i da nismo svedoci da i mlađi ljudi plaćaju glavom. Ono što je lepo i što uvek potenciram, to je da zaista deca dobro prolaze što se tiče korone i stvarno ih neće. Da. Ali mi smo posljednjih dana dobijali informaciju da dosta ima kontakt obolele dece, ne direktno od korone, ali su bili u kontaktu sa možda bližim članovima porodice, pa se to i na njih prenelo. Mi smo upravo radili priču o tome ovdje na televiziji. Kako to deca podnose? Upravo je to. Ja nijednog momenta ne kažem da deca ne oboljevaju, ali je njihova klinička slika bar za sada i blaža i lakša. Da. I prosto nekako to podnesu sa terapijom i bez terapije i to zaista liči na virusne stvari kao što je bio neki grip koji ranije smo govorili da traje 7 dana sa terapijom i bez terapije. Tu moramo da budemo jako oprezni. Korona nije takva vrsta. Korona je jako smrtonosna, jako ozbiljan problem. Ja sam i na početku razgovora vama rekao da li ćemo nositi maske i rekli smo ajde ispoštovat ćemo distancu, da jednostavno ne budemo neodgovorni, treba maske da se nose i treba da štitimo i sebe, ali i druge. Naravno. Malo pre dok smo se dogovarali za ovu emisiju, rekli ste mi, Biljo, nikako ne pitaj da li korona postoji, zato što ste imali slučajeva da vas ljudi pitaju i sretnu na ulici, doktore, da li vi verujete u ovo? Mislim, s obzirom da se dešava, šta se dešava, da je i veliki broj smrtnosti od ovoga, ni malo nije bezazleno. Tako da, šta vi možete da poručite našem građanstvu? Da li da veruju, da li da ne veruju? Ima onih koji kažu neće to mene, ne obraćaju pažnju na okolinu, da će možda nekom drugom napakostiti na zdravstvenom planu i da zaista treba poštovati mere. Čak i ove kad uskraćuju slobodu. Naravno. Nekad u nekom normalnom razgovoru van profesije, ja kažem, jedina stvar koja je sigurna je da taj virus postoji. Šta je uzrok, kako je do njega došlo, u to ne ulazim i to na kraju krajeva nije ni toliko bitno. S druge strane, celo situacija se svela na to da mi sad pričamo da li to postoji ili ne postoji, a ljudi umiru od toga. Tako da je to malo i degutantno uopšte razgovarati o tim stvarima. Posebno
nažalost, onih ljudi koji nema više, koji su platili visoku cenu korone, njihove porodice itekako znaju šta je korona. Nažalost, znate i vi. Znam ja. I vi ste preležali, eto čisto da to kažem. Kako je bilo? Opet možete da objasnite kada ste prošli kroz to, kako ste izgurali sve to? Ja sam imao dva gledanja na stvari. Ja sam to izgurao sa nekim nedostatkom osjećanja za miris i za ukus, bez nekih simptoma koji su smetali. Nekako stobolja, u suštini, dođete u neke godine kad nema korone, boli po nešto. Ali roditelji su mi prošli loši od mene i oni se sad oporavljaju, tako da u suštini i otac i majka su imali upalu pluća. Hvala Bogu, sad su bolje i to ide oporavak, ali u suštini uz jako ozbiljan nadzor i uz jako ozbiljnu terapiju, jer je jako ozbiljan problem, to moramo konačno da shvatimo. Ta priča neće mene, ja često dolazim u te situacije nevezano samo za koronu, nego i u struci, kada pojedini zavisnici kažu neće to meni da se desi, a onda čujem da je umro, njega hoće. I onda ja stalno potenciram da i ljudi koji zloupotrebljavaju psihoaktivne substance da pređe malo na moj reon, ja uvek insistiram na tome da moramo da budemo svesni da se te stvari dešavaju nama, svakom od nas. To neće mene, ne postoji. Da. Evo, kako ste vi prebrodili tih, koliko ste bili, 14 dana u izolaciji, psihički? Je li vam bilo teško da budete zatvoreni u prostoru toliko dana, da budete naravno odvojeni od svoje porodice? Ovako, to je jedna interesantna stvar. Vama je možda to lakše. Pa ne. Opet smatram da nema ljudi kojima je nešto lakše, kojima je nešto teže. Interesantna je stvar da, recimo, meni je to došlo kao prinudni odmor, koji sam stalno odlagao, jer od obaveze i od posla sam stalno govorio, ajde još malo, neka prođe ovo. E onda je došla situacija da sam imao pozitivan antigenski test, otišao kući, odvojio se, ušao u izolaciju i proveo nekih 14 dana do sljedećeg testa, kada je bio negativan, odmarao. Realno, nije prijatan osjećaj. Da, da. Koliko god da se dobro osjećate, stalno vas neko pita, pozove, čitate, da je kritičan neki treći, sedmi, deveti dan i onda čoveka to opterećuje u smislu da čeka taj sedmi dan, da čeka taj deveti. E to je ono što psihu opterećuje. Mnogo je lepo kad shvate prođe taj deveti, nije mi bilo ništa, koji je sad sljedeći i to je moja želja da svi tako prođu. Ali u suštini evidentno je da moraju da se poštuju neke mere i izolacije i dobrog odmora, jer čovek, na kraju krajeva, ako ne poštuje te mere, plaća visoku cenu. Ja sam relativno skoro to preležao, pre nekih meseci i po dana, i relativno sam se brzo oporavio, ali u suštini znam ljude koji po 6 meseci ne mogu da vrate svoj život u prethodni nivo. Znači, tu su posljedice ozbiljne? Ba, ne moraju da budu ozbiljne, ali iscrpljenost, umor. Puno puta čujem, nisam više onaj isti čovjek koji sam bio. Vrlo često se javljaju i sa, ajde da kažem, žalbama, da ne pamte baš najbolje, da imaju glavobolje, da više nije onaj misaoni tog koji je bio. Tako da, očigledno se radi o jako ozbiljnom problemu za koga ćemo verovatno bolje znati za par godina. Ne ulazim u te stvari, naravno, teorije zavere, šta je uzrok i kako je nastalo, to prosto nije ni naše da odlučujemo, treba se čuvamo. E šta trebaju da rade takvi pacijenti koji su to preležali, a ostale su te, ajde da što vi kažete na vaš reon pređemo, ostale su te neke psihičke posledice, da posle na svaku malu promenu obraća se pažnja, tipa 3 stepenice umor, da li će me ovo nekada proći, ako se zakašlje, da li su mi pluća zaista nakon tog testa i bolesti ozdravila i tako dalje. Kako prebroditi sve to? Ja to povezujem sa jednom situacijom. Jedna od karakteristika depresivnih stanja je umor. Umor možda bude i kao posljedica korone. Vrlo često mi ne znamo da li je posljedica korone depresija koja stvara umor. I onda ljudi sa nekim neprijatnim mislima, sa introspekcijom ili osluškivanjem svog tela, dolaze do jednog saznanja da ovo mora da je od korone i da je umor. A u stvari upadaju u jedno depresivno stanje koje prati također jedna bezvoljnost, bol u čitavom telu i onda
vrlo često objašnjenje, ujutro kad ustanem, umorniji sam nego što sam legao. To meni često ide u prilog da se pojavljuje neka depresivnost kao posljedica odložene reakcije pretrpljenog stresa. Koronu ćemo predstaviti kao stres, a depresivnost nikad ne bude kao jedna stresna reakcija, nego bude kao nešto što nas stigne. Vrlo često ljudi ne shvataju, kaže, jeste, imao sam taj stres, ali to je bilo, doktore, pre 3 mjeseca. Mm-hmm. E, upravo je to vreme kad on počinje da nas stiže i onda prosto ljudi ne mogu da povežu. Vrlo često se dešava da mi kažu da su imali stresan život, ali da se sad sve skockalo i da je sad sve super već godinu dana, i što im je sad loše? E, upravo je i to jedan vid posljedice tih stvari. I onda ljudi budu u jednoj dilemi. I razumljivo je. Teško je ljudima prihvatiti da je to na psihičkom nivou zato što postoji jedna stigmatizacija, a to je psihički. Naravno, psihički ne znači da je čovjek lud. Psihički znači da je čovjek bezvoljan, depresivan, uplašen, u strepnji. I psihički znači vrlo često da nema volju koju je ranije imao. I to se leči. E, kako se leči? E sad, tu hoću jednu činjenicu, možda sam dosadan. Da li dosadan, razgovorom ili možda nekom terapijom? U zavisnosti, ali to stalno potenciram. Ja uvek kažem da zdravi i normalni ljudi traže pomoć kod psihijatra zato što nisu spremni da žive sa nekim nedostacima ili sa lošim kvalitetom života. I pametan čovjek, kad vidi da mu nešto fali, on traži rešenje. Kao što kad nas zub boli, mi odemo kod zubara, isto tako, ako smo neraspoloženi, ako odemo na razgovor. Ako se uspostavi situacija da u razgovoru primetimo da je neki nedostatak volje nastupio kao posljedica na stres, a u nekom, tamo nekom biohemijskom mehanizmu to u prevodu znači nedostatak nekog dopamina, nekog serotonina, onda moraju i lekovi. Ja sam ranije verovao da može samo razgovor da reši stvari. U posljednje vreme sve studije pokazuju da kad nedostaje nekih, ajde da kažem, serotonina i dopamina, oksitocina i tih nekih hormona, onda mora lek koji će motivisati da se proizvode u većoj meri i da se nadoknadi. Ja u šali nekad kažem, kad me ljudi pitaju da li mi mogu pomoći, ja kažem, ja mogu da vratim da budete ono što ste nekad bili, boljeg ne mogu da napravim. To je nešto što u suštini nije moja moć. Ali da se vrati čovjek, da vrati onaj elan, da vrati inicijativu, ambicioznost i ono što je nekad bio, apsolutno je moguće, jer to medicina sad omogućava. Naravno, lečenje ide. Razgovorom se uspostavlja dijagnoza, opredeljujemo se za način lečenja, a onda od osobe koja je došla da traži pomoć, a ja stalno izbegavam da ih nazivam pacijentima, nego ljudima koji imaju neki problem. Onda u dogovoru sa njima dolazimo do zaključka šta je potrebno. Neke stvari mogu da se reše u životu i bez mnogo velike gužve i velikog straha. Da, ali kod zubara, kod nas nije sramota otići, a kod vas? Tražimo neki termin kasnije da nas neko ne vidi. Nažalost, je li tako? Nažalost. Da, nažalost, ali uvek se sjećam i to ponavljam svaki put kad pričam o tome, o čoveku koji je konačno bio bolje, rekao je: ja kad sam dobro, mene nije sramota gde god hoću da odem. Kad sam bio loše, izbjegavao sam da me bilo ko vidi jer nisam imao samopouzdanja. To je ljudski, to je normalna pojava. Ja to uopšte ne smatram lošim osobinama ljudi. Jedino, naravno, to moramo stalno da potenciramo. Loše je kad krademo, kad lažemo, kad neke stvari radimo koje nisu ispravne. A inače, ako imamo neki problem, upravo je suprotno i ispravno je da rešavamo taj problem. Naravno. Kad ste pomenuli da je kod nekih slučajeva i potrebno uključiti terapiju, neki lek, da li tu možda psiha proradi pa kaže, aha, meni je ovaj lek pomogao? Da usput i to deluje na psihu čoveka? Dve stvari. Pored razgovora. Dve stvari. Lek je ovde podrška. Aha. Popravlja količinu tog nekog serotonina. Ako čovjek ne shvati neke stvari koje su ga dovele do te situacije kad je izgubio volju ili upao u depresivno stanje, mi nismo uradili ništa. Samo je lek odradio svoj posao i čovjek, ako
formalno samo prihvati da nema simptoma, mi smo završili pola posla. Ja stalno insistiram da se sadržajno rešava stvar, da pronađemo neke naše loše navike koje nas dovode do problema, da to promenimo dok nam je podrška u leku. Lek, naravno, nije nešto što treba permanentno da stoji i stalno, nego je nešto što je privremeno i to, na tome treba da insistiramo, da jednostavno lek je samo ispomoć da dođemo do nekog boljeg stanja. Ali da i ne dozvolimo kad naučimo tu školu da se to ponovi. Da. Kakve promjene vi primetite kod osoba koje dođu kod vas prvi put i možda negde na sredini da nazovemo te neke seanse ili tih... To je jedna od stvari koja se iskustveno dobija, ali i tekako se primećuje. Da, to možda vi, ja se izvinjavam, možda vi bolje primetite nego sama osoba koja dođe kod vas. To najbolje primećuje porodica osobe sa kojim on živi ili ona. I interesantna stvar je grč na licu. Opuštenija mimika, drugačiji, pojavi se i po neki osmeh i ta neka sreća da je čoveku bolje. I vrlo često se to dešava da ljudi kažu, e sad sam super ili gotovo, reko ne, ovo je samo početak. Ovo je samo prividno gotovo, a moramo još da radimo na tome da bude kako treba. Jer kod nas ljudi isto ne shvataju, mada u celom svetu je tako, da ta terapija traje 6 do 8 meseci najmanje i ljudi bi to nešto za 6 do 8 dana. Toga nema. Toga nema, zato što neki unutarnji nemiri, neka nezadovoljstva koja se pune u našem organizmu, neće nestati tako brzo. Kako se vi postavite prema osobi koja dođe kod vas kad krene da priča ili pre nego što krene? Da li znate šta treba uraditi, pogotovo sada kada vidite da vam se žali na neke probleme i kaže, kao što ste na početku rekli, da uopšte pojma nemaju odakle ti simptomi i šta im se dešava? Kako reagujete vi u tim situacijama da na neki način nakon prvog izlaska od razgovora sa vama iz vaše ordinacije Kajkuš izađe i da kaže, meni će ovo pomoći? Ima takvih situacija, to baš i ne volim u struci i u praksi. Kad mi ljudi kažu meni, doktore, što sam izašao od vas, bilo bolje 50%. Ja se onda pitam da li sam zaključio dobro i da li je ta, ajde da kažem, problematika takva, jer ako sam mu pomogao 50% posle jednog razgovora, to negde ne odgovara problemima kroz koje mi prolazimo. Zaista je potrebno biti strpljiv 2 do 3 nedelje da stvari krenu da budu bolje, ali psihoterapijski efekat ili takozvana psihoterapijska intervencija koja se svodi razgovorom i tekako pomaže ljudima. Dve stvari su ključne. Treba osoba koja je došla po pomoć da shvati da ga vi razumete, nikako da ga žalite, jer to stalno kažem da odbijam, da žalim ljude, ja sam tu da im pomognem i ne našlo nikog da ga neko žali. I treća stvar, vrlo bitna, i ja sam kod njega na pregledu. Možda mu se ne svidim, pa možda neće doći više kod mene. Tako da u suštini svako je individua sama za sebe, svaki pristup je poseban i ja imam običaj da kažem ljudima, ako vidite da otaljavam posao i da nema entuzijazma u mom radu, slobodno me promenite, idite kod drugog, jer onda nisam ni ja fer. Ljudi moraju da osete da vi brinete o njima, da želite da im pomognete. Nije to stvar prijateljstva, nego je stvar, što kažu Englezi, supporta ili podrške, i neke stvari moramo da gledamo na taj način. Da. Vaš pristup prema osobama koje dođu kod vas, recimo, nije isto kao kad se obratimo nekom drugom lekaru. Izvolite, šta vas boli? Vi verovatno imate neki drugačiji metod, malo nekom pričom šta se radi u gradu i tako dalje, da opustite situaciju, pa onda da pređete na problem i koliko vama, u stvari, kao što pričate o ovom verovanju, veruju oni koji dođu kod vas. Da li se vi to trudite ili jednostavno... Postoje neke stvari u kojima se psihijatri razlikuju od svih grana medicine. Da. Pristup, ako je mlađa osoba, ja moram da napravim jedan šaljiv komentar. Ja pitam kojim dobrom i onda oni kaže, nisam došao dobrim. Naravno, ako dođe neka starija osoba i nju pitam ko te sekira, takve stvari, tako da malo omekšamo pristup. Tako da pristup prema svima nije isti, nije jednak i nije recept za to da postoji. Naravno, poverenje se gradi, a poverenje se gradi dobrim rezultatima. Kad ljudima bude bolje posle 3-4 nedelje, onda on kaže, aha,
ovo ima smisla. A ako nema dobrih rezultata, onda mogu ljudi koliko god hoće da me vole ili ne vole, oni ljudi uvek biraju da odu tamo posle koga im bude bolje. Tako da to je vrlo jasna stvar. Tu nema laži, rezultati se vide i onda ako ljudi steknu poverenje, a istovremeno dobijemo benefit ili rezultate kako, koji su validni, onda ta saradnja ide. I prosto na kraju lečenja, kad je ljudima bolje, a vrlo često imamo takve rezultate da je ljudima bolje, ja u šali kažem da bi volio da ih više nikad ne vidim ovde. To mislim na ordinaciju. A u svakom slučaju volim da ih vidim u gradu i na neki način imam jedan dobar odnos sa ljudima koji me poznaju. Tako da to u suštini nije usiljen odnos, autoritativan, da ja tražim da se poštujem. To je stvar saradnje i neke stvari radimo za jedno dobro za osobu koja je došla da traži pomoć. Koliko vam je teško da osobi vratite samopouzdanje ukoliko ga izgubi i ukoliko traže pomoć od vas? To je proces. Samopouzdanje je nešto što se gradi čitavog života. Slično je poverenju. Za čas se izgubi i mnogo je teško da se vrati. Ali realnost je ako nađemo prave smernice i ako nađemo prave mehanizme, to može. Ljudi koji izgube samopouzdanje su ga nekad imali. Da, čim su ga izgubili. Apsolutno. I onda, ako dođemo do toga, to negde postoji u njima. Treba naći uzrok, treba naći mehanizam vraćanja i treba naći neku ambicioznost koja je negde bačena. Naravno, ne gubi se samopouzdanje bez razloga. Budu neki teški momenti u životu, svi ih imamo, ne reaguje svako na teške momente na isti način i nema najjačih i najhrabrijih, nego ima ljudi koji nekako se izbore sa tim, a neko se ne izbori i cene su vrlo često manje visoke ili više visoke. Tako da u suštini prosto moramo naći mehanizam. Koliko je teško, zavisi od osobe koja je došla da traži pomoć, koliko se trudi. Nisam ni za ono, ja u to ne verujem iskreno, kad dođu i kažu od sutra menjam ceo život, to od sutra ništa ne postoji. Ništa se preko noći ne menja, da. Takođe, ne postoji ni način, e sad će da vide svi, ja sam ljut na njih, ni od toga nema ništa. I treća, mnogo česta pojava, to stalno potenciram, kad kažu, e kad bi se oni promenili, ja bi bio bolje, to izbacite ljudi iz glave, neće se niko promeniti ako se mi sami ne promenimo. I ako kod vas ne dođe na vreme, tad je teže. Uvek je teže kad kasnimo. Da. U svemu i u celom životu. Pa i u ovom. Da. Evo, pomenuli smo na početku da već od sutra kreću nove mere. Do 14 sati će raditi lokali, kafići, restorani i tako dalje. To je možda sad sa lepšim vremenom još veći problem, zato što će svi krenuti negde u prirodu, možda će ta okupljanja biti veća, problem će biti možda još veći. Upravo zbog tih kontakata, ne znamo gde je ko išao. I šta sad u ovim momentima, znam da ćete savjetovati da se pridržavamo mera, ali kako možemo nekako da izbegnemo sve ovo i da prosto sačuvemo to prvenstveno mentalno zdravlje? Ono što smo i danas, ja i vi, pokazali, a to je ova distanca. Naravno. To je metar i po do dva, maska ako smo bliže. I treća stvar, pazar i okruženje ima toliko mesta da ne moramo da budemo slepljeni. Četvrta stvar koju uvek kažem u ovakvim situacijama je da ljudi ne mogu da se pomire i da promene jedan određeni deo života, mesec, dva, da poštuju mere, da bi se ovo, ajde kažem, čudo zaustavilo, nego imamo svedocima toga da u kafićima niko ne nosi masku. U redu, ne znam po zakonu da li treba ili ne treba, ne ulazim u to, ali u suštini vidimo 200-300 ljudi. Ja razumijem ekonomske razloge, ja razumijem da treba ekonomija da nastavi da radi, ali moraju da se nađu mehanizmi da to ne bude tako stešnjeno, da to bude u toj meri, jer na kraju krajeva sav onaj užitak od 20 minuta druženja možda košta porodicu nekom situacijom veoma skupo. Tako da u suštini već smo negde navikli da nađemo mehanizme. Vi vidite, ako se zatvori od dva, pun je grad do 10. Tako da ljudi se snalaze i adaptiraju na nove uslove.
Vidjet ćemo kako će biti. Negdje sam stava da moramo izgleda svi kroz ovo da prođemo. Kako ćemo proći, to je sad pitanje svako od nas. Da. Obično se ljudi šale kada je bilo do 20 časova. Od 20 časova korona ne... I ona zatvara posao. I ona zatvara. I što kažu, kada će onaj crnogorski soj da se malo odmorimo? Suština je da u neznanju je problem. Zaista ne znamo protiv kakvog neprijatelja se borimo i zaista je stav da se taj neprijatelj koji se zove korona menja i izaziva posljedice. Vidjet ćemo šta će doneti. Šta kažete? Recite. Ono što sam želeo da kažem, ja sam negde pesimista da će posljedice vezano za mentalno zdravlje biti mnogo izraženije nego što je korona ostavila. I inače, anksiozna stanja su zadnjih 10 godina najbrže rastući problem u svetu. Ja mislim da je ovo dobilo dodatnu brzinu. Da. I šta sad mi da radimo? Opet se vraćamo nečemu što je, ajde da nazovemo to, zdrav život. Ja ljudima koji su u problemu i koji su adrenalinci i koji greše u nekim životnim stvarima, stalno tražim da udosade život. Da rade neke normalne stvari, da izađu da prošetaju. Ne mora da se rade neke stvari koje nisu zdrave. Tako da, mnogo davno su svuda u svetu ljudi adaptirali fenomenalne parkove da bi ljude naterali da džogiraju, da bi se bavili sportom. Ceo svet trenutno okreće sistem razmišljanja prema nutricionistima o zdravoj ishrani. Ceo svet se bavi zdravim načinom života. Tu moramo da pronađemo neko rešenje. Kao ljudi smo se udaljili, postali smo robovi tehnologije, mobilnih telefona, nema tu mnogo razgovora više između ljudi, ali to možemo da promenimo. Nije cilj da zabranimo deci da koriste to, ali da ima neka mera i da neke stvari, nije loše danas i uopšte nije glupo da se odigra neki basket, neki fudbal, uopšte nije glupo da se prošeta na rekreacionu, imamo toliko mesta gde može i koje su prelepe prirode, tako da nije uopšte pogrešno biti normalan. Ne vidim razlog da to budemo. Da li verujete možda u one slučajeve koji kažu, ma ja sam to sigurno prebolovao, a da se nije javilo? Ili smo možda mi to svi prošli, ali kako, ko neko na blaži način? I to je lako proveriti. Kako? Antitela, imaš ih, nemaš ih. Mislim, ta priča pije vodu u smislu da od njih 50 koji kažu, troje imaju antitela, a 47 nema. I ja sam se nadao, zato što u kontaktu sa ljudima na poslu gde radim, da sam možda preboleo do momenta dok nisam video antigen test da sam pozitivan, a pre toga radio u 2 navrata antitela i shvatio da nisam. Tako da u suštini zaista neko preboli bez ikakvog simptoma, zaista ima antitela, ali prosto to je sad prenaglašeno. Doktore, curio mi nos, mora da je to bilo. Nije, naravno, postoji druge bolesti. Mi čak imamo problem sad sa ljudima koji boluju od drugih vrsta bolesti, zato što je ceo svet okrenut prema COVID-u i negde kaskamo i kasnimo za rešavanjem drugih zdravstvenih problema, zato što smo okrenuti sve prema koroni. Da, da. Starije osobe to mnogo teže prebrode, ali nažalost sve će mlađa populacija da osjeća više to na psihičkom nivou, jer nekako stariji su i navikli da sede kući, a nama kada zabrane, nama mlađima. Kada nam zabrane, onda je tu problem. Problem je zato što, opet se vraćamo na onu misao od početka, reči o slobodi. To je to. Tako da sloboda je nešto što rođenjem imamo pravo na to i nikad ne cenimo dovoljno dok nam ne zabrane. A onda kad nam se zabrani, onda počnemo da cenimo. Ali to je karakteristika ljudi. Neki rimski filozof Terencij je rekao u 3. veku pre nove ere da sve što je ljudski nije nam strano. Tako da ljudske karakteristike su i takve. I da nam nešto ne valja i da nam valja. Ali je realnost da teško podnosimo kad nam spreče nešto. Kao da nam se javi neka potreba da radimo protiv toga. I to je verovatno posledica jednog i odrastanja i vaspitanja i okruženja. Kakve će posledice biti, vidjet ćemo. Da, a bit će ih sigurno. Nadam se što manje. Što manje, ali bit će ih, nažalost. E sad, još jednu poruku tražim
od vas za sve naše gledaoce. Kako da se odbrane od svega ovoga, da ne dođu u tu situaciju da moraju da potraže pomoć psihijatra i kako da oslobode sebe od tih misli da je sramota otići do psihijatra na jedan razgovor? Stigmatizacija psihijatrije i priča o tome da je sramota traje godinama, negde su i ostali lekari na neki način učestvovali u tome zato što vrlo često daju komentare, ma šta će ti to, tebi ne treba, ti možeš s tim da se nosiš. Da ne pričam nekad o komentarima u apoteci za koga ovo kupuješ i šta će vam to, vi ste mladi. Niko od nas nema pravo da daje komentar za neku osobu jer ne zna kako je toj osobi. Niko od nas psihijatara ne daje lekove zato što voli da ih daje. Apsolutno onda ih dajemo kad je neophodno. Tako da u suštini moramo svi da se zaštitimo od zluradih komentara, jer to ne donosi nikakvo dobro stanje ljudima koji su u problemu. To ih dodatno sprečava da se jave lekaru zato što dobiju osjećaj kao da ih je sramota, kao da ih drugi ljudi gledaju drugačije. I to postoji. Druga stvar, psihijatrija u početku je delovala stvarno agresivno. Meni je nekad i žao što su dve Nobelove nagrade iz grane psihijatrije date za dve najagresivnije stvari u psihijatriji koje su totalno pogrešne. Tu se smatra lobotomijom, koje čovjek koji je to radio je dobio Nobelovu nagradu, i hladne kupke. Te stvari su prošlost. Sada terapija pomaže u smislu da čovjek ne trpi i pomaže mu se. Tako da ta neka stara iskustva su zaista ružna, ali u svakoj medicinskoj praksi toga ima. S druge strane, ljudi još uvijek nisu dovoljno svjesni da je normalno ići kod psihijatra na razgovor. Naravno. I da je to karakteristika pametnih ljudi koji ne moraju da trpe. Ja volim u posljednje vrijeme da kažem da bolje da stres pojede pola tablete nego mene. I iskoristit ću emisiju, nešto u posljednje vrijeme ljudima stalno objašnjavam. A apropo, to bi negde bio i odgovor na tvoje pitanje. O čemu se radi? Moramo da budemo normalni, da prihvatamo prirodne stvari koje se dešavaju i jednostavne, da ne komplikujemo. Ako je pogrešno da se prejedemo, nemojmo se prejedati. Ako je pogrešno da slažemo, nemojmo lagati. Nema tu filozofije jer odmah dobijemo pitanje, a šta ako moram da slažem? Onda je to komplikacija. A što ako mi se jede? I to je komplikacija. I onda kažem da na nekom društveno-moralnom nivou neka slova određuju naše ponašanje. I sviđa mi se slovo s, recimo, da često puta da bi bili pošteni i normalni i fini, to radimo zato što nas je strah ili sramota. Tako da to slovo s ima nekog značaja. Za ozbiljnije ljude, odgovornije, ja uvek koristim slovo o. Obaveza i odgovornost su nešto što mi prihvatamo i pomažemo sebi pa i drugima. Ako prihvatimo odgovornost na sebi i preuzmemo obaveze da obavljamo, onda to O ima smisla. I često dolazim do slova P koje je problem. I imamo opet još dva slova P, to je poricanje ili, ajde da kažem, prihvatanje. Kad prihvatimo, onda pobeđujemo. Kad poričemo, onda budemo poraženi. Tako da ta slova negde ljudima stalno potenciram da ih imaju u glavi. Ta neka O, S i P nam pomažu da shvatimo kad smo pred nekim problemom, da lakše izađemo iz njega. Pa ako prihvatimo, to jest ako imamo problem korone, pa prihvatimo da postoji, onda ima šanse da pobedimo. Ako poričemo da postoji, onda nam je poraz blizu i koštaće nekog našeg. To je sa svim problemima u životu. Guranje pod tepih ne donosi ništa. Tako da i odlaganje stvari je jako veliki problem, toga ima često kod ljudi. Misle da će samo od sebe da prođe, neće, verujte. E sad, ostaje nam znači da se naoružamo strpljenjem, jel da? Strpljenje je nešto što je neminovnost, strpljenje je nešto što jača naš duh, nekad nas opterećuje, ali nemamo izbora. Moramo. Moramo. Kako da nađemo to strpljenje u sebi? Svako ima svoje metode. Verovatno bi pisao recepte o strpljenju, verovatno bi par recepta dao i sebi. Ali u suštini učimo. I pored svih nekih životnih
iskustava i pored svih edukacija, svako od nas padne, pa i ja, u nekim situacijama, ali nije sramota pasti. Neka japanska izreka govori da svako ko ustane osmi put posle sedmog pada ima šansu da uspe. Tako da u suštini nikad ne pričamo o tome da nikad nismo pali. Da. Da. To je normalno. Ja imam zadovoljstvo što vas ovako znam i što budete često moj gost, pa mogu da vas ovako i kada se ugase kamere po nešto priupitam, ali naravno vi niste nedostupni ni našim sugrađanima, ni svima onima kojima možda zaista treba razgovor. Nadam se da smo vi i ja kroz ovu večerašnju emisiju uspeli bar neki deo naših gledalaca da navedemo na to da oslobode sebe i da ukoliko imaju problema o kojima smo večera svi i ja govorili, vam se jave kako biste im vi pomogli, kao što rekao ste, kad odemo kod zubara ili automehaničara, da se oslobode te sramote i straha i dođu kod vas, pogotovo sada u ovoj situaciji u kakvoj jesmo. Meni ostaje samo da vam zahvalim što ste i večeras bili moj gost. Naša saradnja se nadam će se nastaviti, da imamo vi i ja mnogo tema, a i ovo je zaista specifična tema kroz koju mi možemo mnogo da pomognemo našim sugrađanima, upravo zbog mentaliteta koji vlada kod nas, te sramote i tako dalje. Da oslobodimo naše sugrađane, da prosto to bude naravno, nešto sasvim normalno. Ali to što kažete da oslobodimo je za njihovu dobrobit. Naravno, naravno. I za njihov benefit. Za kraj volim da kažem da svaki dolazak kod bilo kog psihijatra, bilo kog lekara, nosi jednu mogućnost izbora. Nisam jedini u gradu, ima još dobrih kolega koji se ovim poslom bave i koji su tu da pomognu. Vrlo često kažem, kada razgovaram sa ljudima, da nije sve do mene, ni do nas lekara. 30% ili 33% je do mene, 33% je do te osobe koja je došla po pomoć i 33% do terapije ako je u pitanju lek. Kako vreme odmiče, moj procenat i procenat te osobe rastu, procenat leka opada, dok naravno u jednom momentu moj procenat takođe nestane i to bude 100% te osobe koja se vratila u život i dobila jedan kvalitetniji i bolji život. To često spominjem zato što ja zabranjujem ljudima koji dolaze kod mene da mi kažu da sam došao ranije. Nećemo o tome da pričamo, da. Uvek je na vreme. Da, bilo je šta je bilo, sad smo tu pa ćemo rešavati problem. Hvala vam još jednom što ste bili gost emisije DNK. Vama gledaoci, hvala što ste bili večeras sa nama. Topla preporuka da i dalje ostanete uz program radiotelevizije Novi Pazar. Na kraju prošle emisije jedne koje sam radila sa doktorom sam rekla ja ću se sa doktorom lako snaći sada malo da ga mi ubacimo u mašinu, malo da pitamo šta i kako, jer i naš posao je dosta stresan i on je uvek tu da nam pomogne. Da zahvalim i prijatelju naše emisije, a to je kozmetički salon, frizersko-kozmetički salon Ina Diamond, da se žene ulepšaju i da vrate sebi samopouzdanje i to je jedan način, je li tako? A vi, poštovani gledalci, ukoliko ste večeras pronašli sebe u ovom razgovoru između doktora Amira Kajkuša i mene, dajte sebi tu slobodu i oslobodite se tih nekih predrasuda, pa potražite pomoć, lakše ćemo prebroditi svu ovu situaciju. Hvala što ste bili sa nama, želimo vam prijatno večer.